Brenago, Brenago što dođu. O, gde si, brate? Ćao, jeste dobro? Ćao, kako si? Kasnio sam malo, prelepa ste. Kasi, hvala, također. Zato. Thank you. Ima li nekih, gostiju koji nisu, dobrodošli? Ne. Ne. Ali zaista. Ne. Ovo da su svakom širom utvorena, treba praštati. Evo ove barabe se ovde zadužaju. Ajde! Vidi ovog, ovaj sviravi vino, ovaj harmoniku Milane, dođi vamo. Daco, Dragane, kako mi to reče? Kakve su barabe, zasviraju, to samo lete stotke. Hoćete da otkrijete neki trip, kako je to? Samo dobro slučaj, ali tako? Tako je, najkvalitetnije. Željko Dimitrijević, Dragan Čvakas, dođi Daco, Milan, Draga, Daca moja drugarica, Ota. Eto, to su moji prijatelji i lojalni, da kažem, i odani. I tu će biti, naravno, meneče se sve ove sve. Veliki zvezda. Ja moram da vas pitam kako je ova godina izgledala u vašim očima, šta je onako nešto što je obeležilo 2020. Nećemo o tužnim stvarima, svi znamo. Naravno, moramo to pamtiti da se ne ponovi. Što se tiče mene, bilo je mnogo lepše, kao i uopšte globalno, ne što se tiče naše lepe Republike Srbije, tako da će, nadam se, da će ostati i dalje. A šta je nešto što želite da poželite sebi za novu godinu, to je da vas samo zdravlje pre svega moje deci, svojih deci ovog sveta, svim ljudima, bez obzira na generaciju, naciju, nebitno, na celom svetu zdravlje, ostalo se zaista svi dobro snađeni, ako su zdravlje. Takođe, moram da vas pitam, nešto što vam se do sada nije desilo u životu, a da bi voljeli da vam naredna godina donese, šta je to? Volim da bih, na primjer, meni lično. Pa lično. Ja sam skromna. 1 milion evra. Na lotu. Ne treba li ništa. Znam, imam dobro. Ja živim ono taman. Svega puno. Oni to znaju, moji drugari. Što su muzike i posla tiče, da li imate novu pesmu, da li pričate? Spreman nikako da stignem. S razrednih kapana na proleće imam tri ove pesme, kako da činim. I to ću završiti. Znam, mi sad bilo biti. Kad se, Zovica, kad ste objavili ovo, kad ste objavili ovo, ljudi kažu, odakle vam pare da napravite nešto ovako? Pa, ja, znaš kod, kod nas vodiš, na primjer, gde je mušuma, gde je dunja, gde su krizanteme, klebezabu, i to, i samo ubereš po stotkicu. Nisi čuo? Ajde, uđi jedan dan da te vodim da beremo zajedno, hoćeš? Hoću, hoću, naravno. Ovo sigurno. Ako obećavate, zaista. Obećavam, eto, idemo prvo na mušuma. Držite reći, snimak će ostati. Snimaš ti, jao, snimo, ne snimo. Idemo na mušmula i samo ovako po stotkicu. Jao, ništa, srce moje, samo sa neba kiša pada. Mora se radi. Radimo. Da li je to... Da. Ja sam me htora pitam nešto. Da li je to pare od zadruge ili od karijere što ste napravili cijel život? Ja sam bila 40 godina grije, pa zaradila sam i štedela. Bogu hvala. Pa računaj svaki dan nek' mi ostalo po 20 evra dosta. Zoko, neke se sreću. Hvala. Moram da napravim to. Napravite. Ne se sreću. Šta je? Ajde, jedite i pit. Koliko mi imaš? Ajde, ti kažeš. 15. Ajde, posle mene i dacu. Ajde, ajde, evo prvo vas. Ajde, prvo vas. Zajedno, zajedno. Pitali smo za ovicu. Samo vi. Čekaj ti, samo jedan video, samo malo, pokrivalicu. Hvala. Hvala. Hvala vam, jedite i pite. I ne žurite. Ivanica 10, Ivanica 6, Ivanica. Ivanica 1, 6, Ivanica. Ivanica 1, 6. Thank you.
te duje. Te znam. Oka te nema, ko beskućni druga, u ulici skuplja, upalo odranje, kad se ne dušu, ko ne prasa, mislila mi ima, sve na njima tebe. Oka te nema, ko beskućni druga, u ulicu skuplja, odalo kraje, kad sam ne dušu, ko ne prasa, jesna li imam,